Uoči početka nove grejne sezone, u toku su pripreme za obezbeđivanje ogreva. Nišlije navode da su sredstva za grejanje pripremljena i da će spremni dočekati hladnije dane. Da li ste spremni za predstojeću grejnu sezonu, da li ste pripremili ogrev i na šta se grejete? Struja, brat. Inverter, klima. Spreman sam. Sve mi je spremno još od prošle godine. Parno grejanje imam, tako da je super uglavnom. Ja se grejem na drvi, ja sam drva već obezbedio polako od penziju. Malo po malo i kupio sam drva. Na struju se dečko grejem, na struju. Pa na drva. Čerka je kupila. Ja sam penzioner, 6 metara, 44.000 i seča 50.000 zlato moje. Godišnji troškovi grejanja zavise od nekoliko faktora. Počevši od količine i kvaliteta ogreva, troškova prevoza i seče, izolacije zgrade, do toga da li se računi plaćaju tokom cele godine.